Naš zlatni olimpijac Damir Mikec danas boravi u Sremskoj Kamenici, odnosno na Institutu za kardiovaskularne bolesti. A povod je humanitarne prirode. Kakve? Čućemo od Mikeca sa kojim razgovara naš novinar Marko Kulić. Marko, slušamo vas. Evo, prošlo je 4 dana od završetka olimpijskih igara, a olimpijski šampioni pokazuju da su šampioni i u humanosti. Sa nama je olimpijski šampion u streljaštvu Damir Mikec. Gospodine Mikec, šta podrazumeva donacija Institutu za kardiovaskularne bolesti u Sremskoj Kamenici? Pa, prvo, kad sam uopšte primio ovaj poziv, obe ručke sam ga prihvatio, jer svi znamo šta ovaj institut znači za celu zemlju. Uopšte ne treba mnogo trošiti ni reči o ovoj instituciji i mnogo puta smo čuli, kaže, sreću o nesreći, da i ko dođe ovde znamo da je u pravim rukama, kakav stručan kadar ovde imaju i tačno se radi sada ovde danas o kardiovaskularnim bolestima, koje, eto, je nažalost jedan možda najvećih neprijatelja današnjeg i modernog čoveka, gde mnogo ljudi boli od te bolesti, pa i umre. I znam da taj novac danas koji će ova institucija da dobije ide u prave ruke i siguran sam da će to otići onako u još da budu i još bolji u svom poslu i da će ga iskoristiti onako najbolje što znaju i mogu. Pored humanosti, evo, vratimo se i na sportska borilišta. Prošlo je 4 dana završetka olimpijskih igara. Vi ste vaše takmičenje zajedno sa Zoranom Marunović imali u prvoj polovini igara. Da li su se slegli utisci po završetku igara, evo sad ovako, 4 dana posle? Pa mogu da budem iskren da nisu još zaista. Je tu puno sreće, mnogo se toga dešava u toku dana, da još to čovjek ne može ni da obradi šta se izdešavalo i u Šatorovu i nakon toga, znači, i te osvajanje medalje i nakon toga bodrenje svojih kolega u Parizu i druženje u selu, sve su to jako velike stvari koje će čovjek da pamti do kraja života i pogotovo povratak u svoju otadžbinu i onakav doček i ovake čestitke i sada i gostovanje na raznim televizijama, sve to onako baš pun sadržaj koji još ne mogu da procesuiram i da stavim do znanja. Evo i sada kad ste me najavili olimpijski pobednik, još mi je to onako, jeste stepenica više od Tokija, gde sam bio srebrni i sada sa Zoranom smo se popeli na ono najveće postolje od svih postolja koje postoje u sportu. I zaista, moramo svi da se dičimo svim našim sportistima. Mi smo jedna velika sportska nacija, 5 medalja. Možemo da kažemo da je i veliki uspeh, pogotovo što je najveći broj medalja zlatnih i najbolji smo u regionu i moramo biti ponosni na to. Vi ste na prošlim olimpijskim igrama osvojili srebrnu medalju, evo sad je zlato oko vrata. Kakav je osjećaj? Pa, znate kako, posle Tokija sam bio i veoma obazriv da se ne dođe do opuštanja, jer sa tom medaljom sam ja upotpunio celu moju karijeru, jer mi je samo ta olimpijska falila. I osetio sam da mogu još i dalje osjećam i želim još da osvajam medalja i za moj narod, da ga obradujem. Uvek postoji više, uvek postoji bolje i ovo to sam i sebi dokazao. Mnogi su pričali i ajde u Tokiju, srebro, sad u Parizu, zlato. Mislim, sve su to, naravno, lepe želje, ali mi sportisti to moramo nekako na svoj način da stvorimo u glavi takav mentalni sklop da se to zaista i desi. I kad se to uspe, nije čovjek još ni potpuno svestan šta je uradio, ali doći će to jednoga dana. A naravno, do tad, mislim, puno mi je srce i san svači, znači san svakog sportiste, ja ga evo živim. Gospodine Mikec, hvala vam puno. Hvala vam. Toliko iz Sremske Kamenice.